Boravak na Bledu olimpijskog tima Srbije bio je više nego koristan, pre svega zbog zajedničkih priprema i podizanja forme za takmičenje. Reprezentativci su imali priliku da se bolje upoznaju i nauče nešto novo. U idealnim uslovima za treninge organizovan je kulturno-edukativni program. Po tome su ove pripreme jedinstvene. Sportisti, predvođeni trenerima i predstavnicima Olimpijskog komiteta Srbije, upoznali su prirodne lepote ovog dela Slovenije. Bled nije poznat samo po jezeru i zamku. U letnjem periodu postoji dosta mogućnosti za planinarenje, biciklističke ture, obilazak pećina, a jednu takvu mogućnost iskoristili su i naši sportisti. Kanjon reke Radovna sve nas je ostavio bez daha. A nakon dvočasovne šetnje, šta bolje prija od još jednog specijaliteta sa Bleda? Čuvenih krempita. Večernji časovi uglavnom su bili rezervisani za obrazovni program. Mladi sportisti pripremali su se da u Kini promovišu tradiciju, kulturu i lepote Srbije i da igraju moravac. Na treninzima svi su se trudili da daju maksimum i iskoriste priliku koja im se ukazala, da predstavljaju svoju zemlju na olimpijskim igrama mladih u Nanjingu. Pa zaista mi puno znači, pošto ću dobiti, neću dobiti, nego ću malo razbiti tu tremu za prave olimpijske igre. I šta si sve imao prilike da naučiš ovde na Bledu, ne samo što se tiče treninga? Pa puno sam učio, pre svega o našoj kulturi i o našim običajima. Trenirali smo naporno, imali smo dobre uslove, zadovoljna sam. Šta očekuješ na olimpijskim igrama mladih u Kini? Pa da pružim svoj maksimum i ostvarim što bolji rezultat. To predstavlja jednu satisfakciju za sav naporan rad koji sam uložio da bih došao na olimpijadu mladih. Takođe predstavlja veliki podstrek za dalji rad i da jednom se pojavim i na seniorskoj sceni na olimpijadu. Prvi put ja imam barem takvo iskustvo da se nalazimo na istom mestu, znači svi sportisti iz različitih sporta i to je jedno posebno iskustvo. Tako da ovakav jedan oblik pripreme je stvarno, stvarno izuzetan. Zahvaljujući olimpijskom komitetu mi smo sad u situaciji da se približimo i da imamo praktično identične uslove kao ostali deo sveta i praktično možemo i da im pariramo rezultatski. Došli smo ovdje na Bled sa trenerom Urošom Todorovićem i sparing partnerom Bojanom Vukolić koji mi jako pomažu. Tu je bio jedno vreme i glavni trener Dragan Jović, čija mi je podrška najvažnija i najbitnija i nadam se da ćemo se dobro spremiti. Među 24 reprezentativca Srbije bio je naš predstavnik u badmintonu, o kome se u našoj zemlji i ne zna baš mnogo. Primetili smo da ostali sportisti koji su hteli da stanu na crtu Dragoslavu, a ne bave se badmintonom, nisu uspeli da osvoje ni jedan jedini poen. Ljudi uglavnom kada se pomene sport kao badminton misle da je to rekreativno kao udaranje na livadi ili tako nešto, ali kada prvi put se susretnu sa ovim sportom u sali sa profesionalcima odmah promene svoje mišljenje, tako da bih preporučio svima koji misle i dalje da je badminton lak sport da dođu i da probaju. Za Olimpijski komitet Srbije pravilan razvoj i obrazovanje talentovnih sportista podjednako su važni kao i rezultati. Cilj je da nauče prave vrednosti i da postanu dobri ljudi, a uspeh će doći pre ili kasnije. Zato su i organizovane zajedničke pripreme na Bledu.